Danas ćemo da govorimo o prepoznavanju vrednosti. Da se čujemo bolje. Znači, danas ćemo da govorimo o prepoznavanju vrednosti. Kada govorimo, kada dođe do prepoznavanja materijalnih vrednosti, manje više svi smo tu stručnjaci, je li tako? Znate svi da, jedna ilustracija fali, da je ovo jedan dolar. Da je njegova vrednost ove novčanice je jedan dolar. Za njega ste nekad mogli da kupite nešto, danas on gotovo da ne vredi ništa. Isto tako, znate da je ovo 10 dolara i 10 puta više može da se kupi nego za 1 dolar. Znači, položili ste ili prošli ste prvi korak u prepoznavanju vrednosti. 10 je više od 1. Definitivno. I 1 dolar je više nego kad nemate ni njega. To je isto. Znači, tu smo u neku ruku svi stručnjaci. Kada dođe o prepoznavanju duhovnih vrednosti, koliko smo tu stručnjaci? Današnja propoved će upravo da nam govori, ili današnje razmišljanje će upravo da nam govori o tome kako prepoznati ili na koji način prepoznati vrednost, pravu vrednost. I pored toga što smo stručnjaci, da kažem po znacima navoda stručnjaci u materijalnim tim, prepoznavanju materijalnih vrednosti, ipak nam se desi da s vremena na vreme za ono što mislimo da je vredno, uložimo i vremena i para i da bismo na kraju ustanovili da to nema toliku vrednost koliko smo mi mislili da ima. Recimo, u običnoj prodavnici možete da odete i da kupite, da kažemo, 5 jabuka za 5 dolara. U prodavnici koja, da ne spomenem ime, u kojoj se prodaju stvari na više, možete da kupite 8 jabuka za, ili 10 jabuka za 8 dolara. I vi ćete da kažete, to je odlična cena. To je stvarno dobro. Međutim, šta se mnogo puta desi? Mi kupimo 10 komada, potrošimo 3 dolara više i 4 jabuke bacimo. Jel se to vama desilo ili se nije desilo? Znači, mi mislimo da smo napravili odličan izbor, a pola od toga bacimo, ali mi smo već potrošili te pare za koje smo mislili da će da nam donesu nešto ekstra. Čovek svakodnevno donosi odluke i svakodnevno vrednuje situacije i materijalne stvari u kojima živimo i koje nas okružuju. I kroz čitavu istoriju čovek je morao da donosi odluke. Mi ćemo da govorimo i o odlukama koje nas samo koštaju, a govorit ćemo i o odlukama koje donosimo, a koje su, da kažem, na neki način rade na uništavanju naše večne budućnosti. U Bibliji nalazimo primere mnogih ljudi. Ljudi koji su pravilno videli vrednosti stvari i ljudi koji su pobrkali vrednosti u svojim životima. Ljudi koji su jeftine stvari stavljali na prvo mesto. Mi ćemo da uzmemo nekoliko primera iz Biblije, i jednih i drugih. Međutim, ajde sad da kažem, kada se radi o materijalnim stvarima sa kojima smo upoznati zato što ih koristimo svaki dan i prepoznajemo dobru vrednost jednoga dolara i vrednost 10 dolara, ajde daću vam jedan test pa da vidite kako možete da vrednujete stvari o kojima ne znate mnogo. Ja ne znam da li se neko od vas bavi filatelijom. Skuplja markice. Niko. Dobro, onda smem da... A ne nemačke marke, nego poštanske marke. Uglavnom,
O, Saša. Dobro, ti ćuti tamo, nemoj, ako pokažem nešto što znaš, nemoj da, ja sam pretpostavio da manjina ljudi nije upoznata sa filatelijom. Ja sam skupljao markice od kad znam za sebe, u zadnje vreme to ne radim, ali sam sačuvao albume, ja sam doneo nekoliko albuma i da vam kažem razliku. Kada sam bio mali, što je markica bila šarenija ili neobičnog oblika, to je bilo vrednije u mojim očima. Imamo ovde primer toga. Ovo je album iz 1997. godine, izdat u Australiji, koji sam ja dobio na poklon, u kome su upravo takve markice. Ne znate koja je lepša. Sve šarene, lepe, i plus oštampane su i stavljene u ovom albumu koji je, ovako da kažemo, reprezentativan. Sve markice koje su u Australiji izdate 1997. godine. Ali kakva je vrednost ovoga? Znate koliko ovo može da košta? To je sve, ima 100 markica. Rekli biste da to vredi nešto. Više vredi verovatno ova korica u kojoj je ovaj album umotan, nego što vrede ove markice. Ali na oko su lepe. Ono vredi možda oko $90, znači nije ništa. Ovaj album sam dobio od mog brata, od strica, od ujaka, i ovo je već nešto drugo. Znači, ovde imamo markice iz, da kažemo, Kneževine Srbije, iz Kneževine Crne Gore, iz Kraljevine Srbije, Kraljevine Crne Gore i tako. Ali imamo i nekih jugoslovenskih, rano jugoslovenskih markica. Ovo već vredi nešto. Evo ovde slučajno imamo markice, i koji ste stariji dobro prepoznajete ove markice. Ovo je drug Titanov markicama. I sve su markice iste, osim što su druge boje. Ali i drugih vrednosti. Počinje sa 5 para i ide do 1 dinara, koji je 1967. godine i vredeo nešto. Znači, ove markice ovde, za vas koji ne znate, su vredne. U čemu je vrednost jedne markice? Znači, što je ređa i što je bolje očuvana, to je vrednija. Ali ne gledamo samo na sliku koja je na markici. Kada dođe do vrednijih markica, kao što su ove, crnogorske, iz Kneževine Crne Gore, ovde gledamo i gde je suvi žig. Znači, određene markice imaju veću vrednost od drugih, iako je isti lik na njima, ali je drugi suvi žig na njima. E sad dolazimo do jedne neugledne markice. Da kažem, ali vidite da je ona posebno zapakovana, nisam hteo da je vadim iz njenog originalnog ambijenta. Ti si rekao da se razumeš u markice, i kada se kaže Penny Black, kada se kaže za Penny Black, to je ova crna markica ovde, znači vrlo neugledna. Engleska markica ili prva markica koja je štampana i koja je bila u upotrebi. Sada, kada stavite, ovo je originalna markica, dolazi sa sertifikatom i sve to. Kada dođe do izbora markica ljudi koji se ne razumeju to, šta bi se uglavnom desilo? Što šarenije, to lepše, ali tako? Šta ćeš ovu markicu koja koda je sečena makazama? Znači, da bismo razumeli vrednost nečega, mi moramo da budemo upoznati sa tim. O tome smo govorili i u biblijskoj pouci, i o tome nam je sestra Đurđa govorila u stihu za dar. Bog ima plan za nas i da nam pokaže koje su prave vrednosti. A,
Ali da krenemo sa biblijskim primerom. Prvi primer nalazimo zapisan, znači u davnoj istoriji, u prvoj knjizi Mojsijevoj, trećem poglavlju. Jel znate o čemu se ovde radi? Kada otvorite Bibliju, onda ćete da se setite, jel tako? Kada zmija prilazi Evi i želi da joj pokaže kakva je vrednost onoga što je zabranjeno. Bog je rekao ovo, ali Satana dolazi kod Eve i kaže to što je Bog rekao, on to tebi kaže ili vama kaže samo zato što on zna kakva je vrednost toga i šta biste vi postali kad biste uzeli od toga. I Eva razmišlja. Znači, ako uzmem ovaj... Bog mi je... Ovako ona razmišlja. Ili ja pretpostavljam da je razmišljala. Bog mi je dao neka obećanja. Dao mi je mogućnost večnog života. Ali ovde, Satana kaže, ako ja uzmem ovaj plod sa ovog drveta, da ću biti kao Bog. Šta mislite koliko je dugo vremena trebalo da se ona odluči i da uzabere taj plod? Mi nemamo izveštaj. Možda je to bilo iskušenje koje je došlo jedan put, možda je više puta sa različitim rečima Satana dolazio i ubeđivao Evu da je prava vrednost u stvari u plodu toga drveta koje je zabranjeno za njih. Jer u trenutku kad okuse, Bog kaže, u trenutku kad okusiš, umrećeš. Satana kaže, kada uzabereš ovaj plod i zagrizeš i uzmeš ga, postaćeš kao Bog i znaćeš šta je dobro, šta je zlo. Vrlo brzo su saznali šta je zlo. Nije trebalo mnogo vremena. Znači, Eva bira između ploda i Boga. Kada dolazi kod Adama i nudi mu taj plod, Adam sad više ne bira između ploda i Boga, nego bira između ploda i Eve. Znači, za njega je sada vrednovanje u jednoj drugoj kategoriji. Izabrati Evu ili ostati sa Evom, ili stati na Božju stranu i rešiti taj problem. Ja ne znam koliko je Adamu trebalo vremena u tom svom unutrašnjoj borbi da dođe do odluke koja je prelomila da će on da vrednuje Evu više od Boga. Ali odluka koju je on napravio je takva kakva jeste. Biblija nam jednostavno kaže u 6. stihu, te i on okusi. Između Boga i Eve Adam bira Evu. Ne znam da li je bio svestan u tom trenutku svoga izbora, ali činjenica da je Evu vrednovao više od Boga, za njega je Eva bila prava vrednost. Koliko ga je ta misao da je Eva prava vrednost u stvari držala ili pratila? Već u 7. stihu, znači stih koji dolazi odmah posle 6. u kome kaže, koji kaže da je on okusio, Adam ima primedbu. Kada Bog dolazi da razgovara sa njim, Adam kaže, žena koju si mi dao, koju si stvorio i koju si mi dao, ona me je nagovorila da to napravim. E sad, Eva bi trebala, s obzirom da je dobila saznanje o dobru i zlu, da prihvati deo svoje odgovornosti. Međutim, šta Eva kaže? Nisam ja kriva, nego zmija me je prevarila. Zmija koju si ti stvorio, ona me je prevarila. Znači, ni traga, ni glasa da je to bilo njeno vrednovanje stvari, da je to bio njen pogrešan izbor. To vam je kao, ja sam siguran da svi vi dobijate reklame u vaše poštanske sandučiće.
ili gledate reklame na televiziji, gledate nešto na televiziji i onda meni su bile dosadile te reklame, stalno malo, malo pa reklama, malo, malo pa reklama, pa onda gledam stvari, ono što me zanima, na YouTube. I šta se desilo na YouTube? Malo, malo pa reklama, malo, malo pa reklama. I sad imate reklame koje traju 5 sekundi i koje možete da prekinete. Možete da ih prebacite i da... Ako to često radite, onda će da vam se jave reklame koje traju po 30 sekundi, koje ne možete da prekinete. Ili možete da se izbacite iz YouTube-a i ponovo da se uključite, ako ste sa istog kompjutera, onog trenutka kad ste se vratili na stvar koju ste hteli da gledate, imat ćete reklamu iza reklame po 30 sekundi koju ne možete da isključite. Gledate reklamu, a ono savršen proizvod. Znači, osoba koja reklamira široki osmeh, rajski predeo iza nje, sve je tako je namešteno da ste i vi poželeli da kupite to. Jer to i jeste bio marketinški potez, da vi hoćete da kupite, da nabavite stvar koja se reklamira. I dokle vaše oduševljenje traje? Jedva čekate da imate tu stvar. To je tako dobro, to je tako super i odlična je cena i sve je dobro. Sve dok ne odete i dok niste kupili tu stvar. Kupite tu stvar i onda vidite da je to stvar koju ste možda već i probali ranije, koja je samo prepakovana u šareniji papir. U nešto što smo mi mislili da je mnogo bolje, da je kvalitet mnogo bolji i da je to upravo ono što vredi. Šta je prava vrednost? To pitanje vam postavljam. Otvaramo Matejevo evanđelje, 26. poglavlje. Matej 26, čitamo 14. i 15. stih. Tada jedan od dvanaestorice po imenu Juda Iskariotski otide ka glavarima svešteničkim i reče: šta ćete mi dati da vam ga izdam? A oni mu obrekoše 30 srebrnika. Ovde imamo Judu Iskariotskoga, čoveka koji je više od 3 godine proveo svakodnevno sa Isusom. Osoba koja je učila ljude pravim vrednostima. I koliko je naučio za te 3 godine? Kako je bilo Judino vrednovanje stvari? 30 srebrnika, što je bila, to ste već svi čuli ranije, cena jednoga roba s jedne strane i gospodar svemira sa druge strane. I 30 srebrnika je prevagnula. Zašto? U knjizi Čežnja vekova, 716. strana originala, Jelena White kaže ovako: ljubav prema bogatstvu, kome je ropski služio, nadvladala je njegovu ljubav prema Hristu. Sad dolazi taj drugi citat, koji kaže ovako, govori se o Judi, celo poglavlje govori o Judi: zavoleo je velikog učitelja i želeo je da bude sa njim. Osjećao je želju da se promeni u karakteru i životu i nadao se da će, zahvaljujući vezi sa Isusom, uspeti da to i ostvari. Spasitelj nije odbacio Judu, dao mu je mesto među dvanaestoricom, poverio mu je delo evanđeliste, ali Juda nije dorastao do toga da se potpuno preda Hristu. Nije se odrekao svog zemaljskog slavoljublja i ljubavi prema novcu. Prihvatio je položaj Hristovog poslanika, ali nije dopustio da bude uobličen prema božanskom uzoru. Smatrao je da može zadržati svoj sud i mišljenje i negovao je svoju sklonost da kritikuje i optužuje druge. Jel vidite kako je to dovelo do pogrešnog vrednovanja stvari kada je to trebalo da se učini? Citat koji sam pročitao je sa 717. strane. Koliko je vremena trebalo da Juda ustanovi svoju grešku? Koliko? Par sati. Par sati. Za ono što je mislio
da je prava vrednost. Odjedanput se srušilo kao kula od karata. U 27. poglavlju čitamo čitamo od 3 do 5. Ne, u stvari možemo da pročitamo i prvi deo stiha da bismo videli koliko je vremena prošlo. I kad bi ujutro, znači stvari koje su se dešavale kada je Juda izdao Isusa je bilo kada? Uveče. Već sledećeg jutra. Znači prvi deo 27. stiha kaže i kad bi ujutro, i onda čitamo od 3 do 5, tada videvši Juda izdajnik njegov da ga osudiše, raskaja se i povrati 30 srebrnika glavarima svešteničkim i starešinama govoreći, ja sagreših što izadoh krv pravu, a oni rekoše, šta mi marimo za to? Ti ćeš videti. I bacivši srebrnike u crkvi, izađe i otide, te se obesi. Međutim, kada bismo ovde završili propoved sa ovako negativnim primerima, sa Evom, Adamom, Judom, otišli bismo kući razočarani i obeshrabreni. Naravno da Biblija ima i primere zapisane o ljudima koji su doneli prave odluke. Sjetimo se Solomona, ne u čitavom svom životu, ali na početku i na kraju, onaj centralni deo je malo ovako problematičan, ali je Solomon uvideo pravu vrednost i vratio se na prave vrednosti. Imamo primer Mojsija, imamo primer Avrama. I bilo bi zanimljivo kada bismo imali dovoljno vremena da govorimo o svakoj od ovih osoba, a svi znate koliko su to, da kažem, po znacima navoda, opširni događaji vezani uz njih, da bi moglo propovedi i propovedi da se naprave o njima. Ali ćemo ukratko samo da se podsjetimo. Opet se vraćamo, kada govorimo o Avramu, 1. Mojsijeva 13. poglavlje i čitamo od 1. do 9. stiha. Tako otide Avram iz Misira gore na jug, on i žena mu i sve što imaše takođe i Lot s njima, a bijaše Avram vrlo bogat stokom, srebrom i zlatom. Iđaše svojim putevima od juga sve do Vetilja, do mesta gde mu prvo bijaše šator između Vetilja i Gaja, do mesta gde pređe bijaše načinio žrtvenik i onda prizva Avram ime gospodnje. A i Lot koji iđaše s Avramom imaše ovaca i goveda i šatora. I zemlja ne mogaše ih nositi zajedno, jer blago njihovo bijaše veliko, da ne mogahu živeti zajedno. I bijaše svađa među pastirima Avramove stoke i pastirima Lotove stoke. A u to vreme življahu Hananeji i Fariseji, Ferizeji. Samo da vidim gde je to. Ferizeji u onoj zemlji. Pa Avram reče Lotu, nemoj da se svađamo ja i ti, ni moji pastiri i tvoji pastiri, jer smo braća. Nije li ti otvorena cela zemlja? Odeli se od mene. Ako ćeš ti na levo, ja ću na desno. Ako li ćeš ti na desno, ja ću na levo. Znači, imamo izbor i Avram daje svom sinovcu priliku da izabere šta je vrednije. I Lot, naravno, odlučuje se za Jordansku dolinu. Tu gde je bilo više vode, tu gde je bilo svežije hrane za onim čime se bavio, za stoku koju je imao. Međutim, izbor koji je Lot napravio u tom trenutku izgledao je kao vrlo dobar, odličan izbor. Međutim, kako se sve to završilo? Gde se Lot našao i šta se sa njim desilo? Bog mu je dao drugu šansu, ali su posledice ostale vidljive. S druge strane, kada govorimo o Avramu, njegovo ime je zapisano u Jevrejima, osim u prvoj knjizi Mojsijevoj i osim toga što se spominje kroz celu Bibliju, zapisano je u Jevrejima poslanici
11. poglavlju. Kada Biblija govori o Avramu, šta kaže? Ajde da nađemo taj stih, to je od 13. do 16. Naravno, čim nisam obeležio, onda ne mogu ni da nađem. Ali tu je negde. Jevrejima 11, od 13 do... Da, 8. stih takođe. 11, 8. Verom posluša Avram kad bi pozvan da izađe u zemlju koju šćaše da primi u nasljedstvo i izađe ne znajući kuda ide. I onda od 13. do 16. Prvi deo 16. U veri pomreše svi ovi, ne primajući obećanje, nego ga videvši iz daleka i pokloniše mu se i priznavši da su gosti i došljaci na zemlji, jer koji tako govore pokazuju da traže otačanstva i da bi se oni opomenuli onoga iz kojega izađoše, imali bi vreme da se vrate. Ali sad bolje žele, to jest nebesko. Vi se sećate, u stvari, možda se sećate, da kažem tako, kada sam prošli put propovedao, da sam naveo citat iz jedne narodne pesme kosovskog ciklusa, kada je car Lazar, kada je pred njega stavljen izbor, da li će da se prikloni svetovnom carstvu ili nebeskome carstvu. I šta, ako se sećate, te pesme kaže, ako se priklonim carstvu ovoga sveta, to je za kratko. To je za kratko. Svojenuo sam i Mojsija. Čovek koji kao niko drugi zapisan u Bibliji nije imao, da kažem, bolji izbor. Mojsije je bio prestolonaslednik, da kažemo, egipatskog carstva. On je mogao da bude sledeći faraon. Međutim, na šta se Mojsije odlučuje? I njegovo ime imamo zapisano u Jevrejima poslanici od 24. do 26. stiha. Pročitaću dva citata iz knjige Vaspitanje sa 53. strane, koji kažu ovako. 53. strana kaže: obdaren velikom ličnom privlačnošću, plemenite pojave i stasa, prefinjenog duha i kneževskog držanja i slavan kao vojskovođa, on je postao ponos nacije. Pazite, on je mogao da zadrži to. Omiljen među Egipćanima. Egipatski car je bio i pripadnik svešteničkog staleža. I Mojsije, iako je odbijao da učestvuje u neznabožačkom bogosluženju, bio je upućen u sve tajne egipatske religije. Budući da je Egipat u to vreme još bio najmoćnija i najcivilizovanija nacija. Mojsije, koga je očekivao vladarski položaj, bio je i naslednik najviših časti koje je ovaj svet mogao da pruži. Ali on je izabrao nešto plemenitije. Za čast Božju i oslobođenje svog potlačenog naroda, Mojsije je žrtvovao časti Egipta. To je bio izbor koji je stavljen bio pred Mojsija. Izabrati prestolonaslednika, u stvari da postane vladar Egipta ili da bude u svoj narod. Mi znamo na što se Mojsije odlučio. Kada smo već kod carevanja i toga, da spomenemo, znači, i tog jednog koje sam ja spomenuo, kada Bog Solomonu, u prvoj carevima čitamo izveštaj,
Prva carevima, treće poglavlje, daje Solomonu mogućnost da izabere šta god poželi. To malo zvuči ovako kao iz bajke, kao kada se pojavi duh iz boce i kaže šta god zamisliš ili šta god poželiš, ja ću da ti ispunim. Ako hoćeš para, ako hoćeš, ma samo zamisli šta god, to ću da ti dam. Čitamo treće poglavlje od 5 do 14. I javi se Gospod Solomonu u Gavaonu noću u snu i reče Bog, išti šta hoćeš da ti dam. A Solomon reče, ti si učinio veliku milost sluzi svojemu Davidu, ocu mojemu, kao što je hodio pred tobom večno i pravedno i s pravim srcem prema tebi i sačuvao si mu ovu veliku milost, te mu dao sina da sedi na prestolu njegovu kao što se danas vidi. I tako, Gospode Bože moj, ti si postavio slugu svojega carem na mesto Davida, oca mojega, a ja sam mlad, niti znam polaziti, ni dolaziti. I tvoje sluga među narodom tvojim, koji si izabrao, narodom velikim, koji se ne može izbrojati ni proračunavati od množine. Daj dakle sluzi svojemu srce razumno da može suditi narodu tvome i raspoznavati dobro i zlo. Jer ko može suditi narodu tvojemu tako velikom? I bi milo Gospodu što Solomon to zaiska. I reče mu Gospod, kad to išteš, a ne išteš duga života, niti išteš blaga, niti išteš duša neprijatelja svojih, nego išteš razuma da umeš suditi. Evo, učenih po tvojim rečima, evo ti dajem srce mudro i razumno da takvoga kakav si ti ni pre tebe, niti nije bilo, niti će posle tebe vladati takav kakav si ti. A svrh svega toga, dajem ti i to što nisi iskao, i blago i slavu da takvoga kakav ćeš ti biti, neće biti među carevima svega veka tvojega. I ako uzdržiš, i ako uzidiš mojim putevima, držeći uredbe moje i zapovesti moje kao što je išao David, otac tvoj, produžit ću dane tvoje. Tada se probudi Solomon i gle, ono beše san. I dođe u Jerusalim i stavši pred kovče Gospoda zaveta gospodnjega, prinese žrtve paljenice i žrtve zahvalne i počasti sve sluge svoje. Iza toga imamo primer kada se pokazuje mudrost koju je on dobio. Znači, Solomon je bila data prilika da izabere šta god hoće. I on je našao pravu vrednost. Znao je šta je prava vrednost. Kaže, daj mi mudrost jer sam mlad i ne znam, nisam upućen u stvari i mesto na koje sam doveden da budem car. Zato daj mi mudrosti. I Bog kaže, zato što nisi tražio dugog života ili novca ili ovoga, ona, daću ti i sve to. Da takvog čoveka neće da bude. Da li vi mislite da mi ne dobijamo od Boga ponudu da izaberemo šta ćemo i kako ćemo? Da izaberemo vrednost. Ja mislim da mi svakodnevno dolazimo u situacije, znači množina, ne da kažem jednu dnevno, dolazimo u jednu situaciju i čim je ta situacija prošla, dobro je, za 24 sata, sad sam miran. Nego dolazimo u situacije da pokažemo ili da izaberemo pravu vrednost. Da Bog stavlja izbor pred tebe, mene svedoče nam i reči zapisane u petoj knjizi Mojsijevoj, 30. poglavlju. Znači, ne možemo, a da ne napravimo izbor. Ako smo mislili da smo pošteđeni toga, nismo. Peta knjiga Mojsijeva, 30. poglavlje, čitamo 19. i 20. stih. Svedočim vam danas nebom i zemljom, da sam stavio pred vas život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Zato izaberi život, da bude živ ti i seme tvoje. Ljubeći Gospoda Boga svojega, slušajući glas njegov i držeći se njega,
jer je on život tvoj i dužina dana tvojih, da bi nastavao na zemlji za koju se zakleo Gospod ocima tvojim Avramu, Isaku i Jakovu, da će im je dati. Evo stavljam pred tebe život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Da li može da se desi da i pored ovoga što Bog savjetuje da izaberemo život, da se neko odluči da izabere smrt? Mi smo svedoci toga. Mi smo svedoci toga ne samo u svetu koji je oko nas, u svetu u kome živimo, nego i ljudi koje poznajemo, koji namerno idu glavom kroz zid i koji namerno, da kažemo, traže veći izazov nego koji je Bog postavio. Ljudi su prodavali ili davali veću vrednost supi, tanjiru supe od leća, prodavali su čoveka za 30 srebrnika, davali su značaj mnogim bezvrednim stvarima. Ali Biblija nas uči i savjetuje. Zato izaberi život da bude živ ti i potomstvo tvoje. Ljubi Boga svojega, slušaj njegov glas, drži se njega, jer je on život tvoj i dužina dana tvojih. A ti izaberi pravu vrednost. Izvagaj vrednosti, izaberi ono što te priprema za večni život. Ne budite kao deca koje gledaju šta je veće, šta je šarenije, šta je slađe, šta više blješti, šta više sija. To vredi kad smo mali, kad smo bili deca, kao u izboru markica. Mene je moj brat od strica ucenio jedan put za nešto, bili smo se posvađali, i ucenio me da ne kažem mojim roditeljima da on izabere, ja mislim, 50 markica iz mog albuma, koje on hoće. I naravno, ja sam morao da pristanem. Na svu sreću, gledajući danas, on je izabrao one najšarenije i najveće. Tako da, u to vreme delovalo je kao šteta, ali u svakom slučaju najvrednije markice su ostale. Bilo je vreme kada smo razmišljali kao deca, ali je to vreme prošlo. Apostol Pavle u 1. Korinćanima poslanici 13. poglavlju nam kaže ovako. 1. Korinćanima 13. poglavlje, 11. stih. Kad ja bijah malo dete, kao dete govorah, kao dete mišljah, kao dete razmišljavah, a kad postadoh čovek, odbacih detinjstvo. Znači, vreme je da u jednom trenutku sazremo, vreme je da u jednom trenutku počnemo da donosimo ispravne odluke, da počnemo da vrednujemo stvari onakve kakve jesu. Bog nas danas preklinje i moli da učinimo pravi izbor, da prepoznamo pravu vrednost i daje nam savet sa kojim bih želeo i da završim ovo razmišljanje. A to je, zato izaberi život. Amin.